ovo više nema smisla, ljudi. Znači, 5 puta meni ubijaju ljudi krave, ja ne znam ko mi ubija krave, ja ne znam šta da radim više. Pomozite mi, znači ovo je vrlo važan video, ljudi mi ubijaju krave na Krok Reku. I to ne samo krave, gledajte, i ostale živine mi ubijaju, gledaj sad ovo. Znači evo, uđemo u Krok Rek i gledaj sad ovo. Znači evo, siđem dole u ovoj mojoj lepoj bazi koji se sećate iz prošle epizode, sve je cool, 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 imam nešto da mi ispričam šta smo napravili novo. I gledaj ovo, ovo mi je uništeno. Piše lepo ne gazi, neko je ovdje gazio, neko je ovo uništio. Ja ne znam ko je, tako da ovaj Krok Rek stvarno postao bezobrazno mjesto, ja sad stvarno ne znam šta da radim. Ajde, srećom nisu mi dirali pumpkine, znači moja omiljena stvar jeste da ja berem pumpkine, to mi niko ne dira, tako da eto, to sam zadovoljan. Ali gledajte ovo! Znači, ovdje znate da je bilo 200 krava, je bilo sigurno. I šta je bilo? Ja dođem jedan dan, meni nema pola. Pola mi nema, dve, tri krave ostale. Ja rekao šta ću sad da radim? Aj dobro, od dve mogu da napravim 3 pa 4, razumete, razmnožit ću ih opet, nije problem. Ali evo gledaj sad ovo, došao je neko, ubio mi sve krave, sem jedne. Šta ja da radim s jednom kravom? Jel ja treba s tom kravom, tu kravu da dam u vit i da dam ovom magarcu i da se oni pare, jel? Jel to treba da radim? Pa kako to se pare magarac i krava, to ne može da se pari. To je ovaj magarac i to je lerdi, to ne mogu njega da diram. A šta ja da radim s ovom jednom kravom, ovako samom ovdje, ja ne stvarno ne znam. Ja verujem, evo vidite i ovo, kokoška jedna, druge nemam, ali dobro, valjda možemo dobijemo jaje. Tako da to je bar dobra stvar. Lisice nisu dirali, ali samo jednu kravu. I šta, znači ja sam tražio krave, jedna je druga krava tamo. Znači ja sam tražio krave toliko dugo, ja sam stvarno ne znam šta da radim. Samo imam jednu kravu, nemam više ni jednu. I da, teo sam da vam pokažem kako sam ovo napravio ovamo. Kako sam napravio sugar cane farmu, međutim i to je neko vidim pobro, ne znam ko, ali dobro. Krok Rek je stvarno postao čudno mjesto. Eto, to ću da vam napišem samo i da vam kažem, jer meni nema životinja. Meni nema pola stvari odavde. Ja se nadam da nije ništa ukradeno iz čestova. I ja sad razumem, to je kao prank, to je zabavno, hej, kupite zobra majicu, haha, mnogo zanimljivo. Ali, neke stvari imaju granicu, čoveče. Ja razumem ako neko hoće da kupi 2, 3 zobra majice. Ali 10 je možda malo mnogo. Mislim, ajde nije. Ali čovječ, oni su im pobjeli krave. Ja sad, šta da radim s ovim kravama? Mislim, s ovom jednom kravom, jednom samom kravom, što ja treba sam da je parim. Kako ja, jel ja sam to treba? Ne mogu, ne mogu. Treba mi malo minut da se malo razmislim, da se razbistrim. Ajde malo ću da prilegnem da spavam. Ali ovo je stvarno nevjerovatno. Ja ne znam ko je ovo mogao da uradi. Ako znate vi, napišite dole u komentarima. Uglavnom, pozdrav svima, ja sam Zobra. Dobrodošli u novu epizodu. Malo tužniju na Krok Reku, pošto nemam i životinja više. Ali, u svakom slučaju, imam nešto da vam najavim, a to je Tesla grad. Da, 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 da. Gradi se jedan veliki grad, blizu spona. Velike su investicije u pitanju, znači bit će ulaganja velikih. Biće tu puno stanova, bit će velikih krugova i nadam se da me niko tu neće ubivati krave jer neće ih valjda biti, to je urbani deo. Znači, prvobitno je bio plan da se napravi ovdje taj grad, međutim onda smo odlučili da ga poverimo malo bliže sponu jer između spone i toga neće biti apsolutno ništa, tako da bilo bi malo glupo da bude prazno. Ali sad ću da vam pokažem mesto, znači ovo sam već pokazivao u streamu ko je pratio, ali ako niste, evo sad ću da vam pokažem opet, znači evo ga ovdje je X. I ovdje se nalazi projekat Tesla, znači ogroman vizionarski projekat investicije investitora Arabian Millennial Builds koji smo osnovali Mr. Brother, Rampa i ja, tako da nas trojica to radimo, mi smo veliki investitori, uložili smo velike dijamante u ovo i evo ga, kao što vidite ovdje se nalazi spawn, a ovdje se nalazi Tesla grad, ovo će sve da bude prošireno, povećano, povišeno. I da, ovo će bude veliki projekat, nadam se da će sve da prođe kako treba što se tiče tog projekta. Već smo izgradili jedan deo, pokazao sam na streamu, sad ću da vam pokažem jedan deo također kako izgleda. Ali pre toga da vidite samo ovu zgradu. Ovo je zgrada, prva zgrada koja se pojavila kao zgrada onako u okviru spona da kažem. Nije baš u okviru, ali blizu spona, pa možemo da kažemo da je u okviru. Mislim da je ovo Gagijev, ali nisam siguran šta je. Uglavnom mislim da ovdje prodaju beton. Tako da eto, to je prvo što je izniklo na ovome
mestu, a odmah poreć da bude taj ogroman projekat Tesla, tako da ajmo malo da zađemo na drugi server gde pripremamo kako će to otprilike da izgleda. Uvidite one pillagere tamo, gledajte ludake gde se sponovali. Da vam pokažem kako će to otprilike da izgleda, ali verujte mi nije još završeno, tako da nemoj se čuditi. Uglavnom, ostavite like ako želite da vidite taj Tesla grad, kako je izgrađen, jer veliki je broj dijamanata uložen u to i nadam se da će se isplatiti. Ok, evo ga, sad ću da vam pokažem kako ovo izgleda, samo ćemo da krenemo od spona. Znači, ovo je otprilike spon, sad ne znam da li to smem da pokazujem uopšte kako će da izgleda, ali dobro. E sad, pre nego što nastavimo, ostavite subscribe na kanal ako ste novi. Nemoj da se čekamo, ono. Subscribeujte se, ostavite zvonce da vam stignu obaveštenja za naredne videa, mada ne stižu ponekad, ali upalite sva obaveštenja. Uglavnom, evo ga, Tesla grad, najveći projekat ikada. Znači, ovo je ogromno. Kao što vidite, ovdje se nalaze veliki krugovi. Zanemarite ovo zobra u sredini, to sam ja nešto pisao. Ali kao što vidite, ovdje se nalazi kompleks od 9 zgrada. Znači, ovo je ogroman projekat i ovo je sve što mogu da vam pokažem. Znači, ovako će otprilike izgledati. Ovo je jedna od zgrada. Znači, još nije ni završena. Uopšte ništa još nije završeno, projekat se gradi. Rampa aktivno radi na tome. I samo sam teo da vam pokažem ovo na brzinu. Znači, ovo će biti najveći projekat ikada na Krokreku. Uglavnom, ajmo da se vratimo na stari server. Tako da, evo nas nazad kod ove moje jadne kravice, koja je sama. Ajde, ako ništa, bar nisu ono opljačkali, samo su ubili krave. Tako da, pretpostavit ću da je to kao prank, ali baš je preteran prank, previše. Malo je prešao granicu, ali dobro. Nadam se da će da se vrate krave ovde. Da će mistično da se vrate kao što su i nestale. Uglavnom, ja se nadam da ste vi uživali u ovoj epizodi. Ne znam da li je prekratka uopšte, ja nemam pojma koliko sam ovo dugo snimao. Ali da, vidimo se ponovno u sljedećoj epizodi. To je to od Tesla projekta. To je to od ovog mog ludog prankovanja. Znači, bukvalno su mi uništili ovo. Evo, gledajte ovo kako je bilo dobro. Znači, ovo je bilo predobra stvar. Znači, samo zgaziš i trapdoor ti se podigne, to jest nestane. Pa to je bilo predivno. Mislim, naravno nije bilo ništa ispod, ali to nije smelo da se zna. A gle sad ovo, sad je sve uništeno. Uglavnom, vidimo se ponovo u nekoj od narednih epizoda. Ja se nadam da ste vi oživjeli. Zobra majice su i dalje u prodaji, tako da možete da ih nabavite. Link je prvi u deskripciji. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. A do tada, šta? Subscribe!